Bačko selo Pivnice postalo je nadaleko poznato u svetu sportskog ribolova u poslednjih 10 godina. Ni malo slučajno. Zahvaljujući svesti i podršci lokalne samouprave i neizmjernom entuzijazmu pre svega jednog čoveka, našeg domaćina, gospodina Hrubika, nekadašnje jame ili bolje rečeno smetlišta postala su jezera oko kojih se okuplja mnogo ljudi kako bi se zabavili i pokazali svoju ribolovačku veštinu. A mesto na kome se mi danas nalazimo je Eko Fish Bara Pivnice, koje predstavlja dokaz da se s upornošću i jasnom vizijom postižu dobri rezultati. Ovo jezero nije nešto veliko, ali na primjer to je 230 metara sa prosek nekom širinom od 90 metara. U jezeru ima amura, šarana, babuški ili meleza kako zovu. Ima smuđa, ima linjaka. Meni je prevashodno bio cilj, znači da mogu ljudi da dođu da pecaju, pošto je pristupačno, i da napravim neku priču koju volim. Inače, završio sam stočarstvo i nikad nisam radio u struci. E sad ovo konačno radim u struci već par godina. Radim to što volim. Uprkos tome što ljubavi nemanjka, ovaj iskusni ribolovac ipak priznaje na vickas način da nije ni malo jednostavan posao održavati jezero. To je skoro, što bi rekli kod nas u Vojvodini, 3 jutra zemlje, pa kad imaš pola jutra da kosiš trimerom i kosačicom, jako lepo je, jako lepo. Još kad počne lepo trava da raste, znači samo košenje je pakao. Održavanje tog terena i onda normalno mora biti održavanje higijene vode, znači gde moram svakih 15 dana da bacim minimum nekih 6 do 10 džakova kreča, plavo kamena uredno, pošto vam govorim da u ovoj vodi se i prirodno mresti i linjak i smuć. Znači, ljudi koji se bave ribolovom znaju onda kakav je kvalitet vode. Dugogodišnje iskustvo i takmičenje iznedre mnoga prijateljstva i poznanstva, pa su se upravo ti brojni ljubitelji sportskog ribolova, kako iz Srbije, tako i iz inostranstva, oprobali upravo ovde, na jezeru našeg domaćina. Riba se hvata, znači vraća se natrag riba i to je to. Ovo ribu, babušku ili meleza, kako zovemo svi, i bastare, šta, to većinom dam da nose kući i to je to. Nekad ponesu 5 kila, nekad 15, nekad ništa, nekad 4 kile, pa ali uglavnom zadovoljni su. Ovde, recimo, u selu kad dođeš, evo vidite i sami, ima jako lep put, prilaz, znači sami invalidi mogu da izađu s kolica, s pomoću kolica da dođu do mesta, do takmičarskog ili ovog ribolovačkog. Jer ljudi, na primjer, poput njih, vole da pecaju, a nemaju prilaz na kanalima, na Dunavu ili negde, ne mogu prići vodi. Tako da u samom centru je tu, znači u selu, moš sve moš naći, sve moš doneti, blizu su prodavnice. Kod mene šta god treba za kuvanje, spremanje, sve, znači može da dobije šta god ko šta traži. Znači samo da se dođe i da se uživa. Mesto gde nekada sem 2 bagrema, jednog oraha i mnogo smeća ništa drugo nije postojalo, predstavljajući ruglo sela, sada je ono što spaja meštane i pokazuje da su zajedno jači. Ustaljenu lošu naviku odlaganja otpada u jame zamenili su zajedničkim angažovanjem i čišćenjem kako bi svima bilo bolje i lepše. Po svemu sudeći, entuzijazam jednog čoveka učinio je mnogo za sve. Praksa koju bi trebalo preslikati, zar ne?